Gospodine Aleksiću, ne znam odakle da krenem, od brojnih prilika, od toga da ste uveli još dva golobrada mlada igrača, od toga da je atmosfera bila predivna, od toga da nema rasula u Radničkom, od toga da smo ponovo čuli pesmu navijača, od toga da su im fudbaleri dali, bacili dresove posle toga. Dakle, mnogo toga se događalo lepo, čak se pomerili navijači jednog i drugog tima tokom utakmice. Sve čestitke, da je bilo 10-0 za Radnički, ne bi bilo previše. Drago mi je da je sve to ovako ispalo i da je ispalo u ovakvom ambijentu. Ovo je utakmica koja se pamti, jer svaka utakmica između ova dva rivala, bez obzira u kom rangu bila igrana, pamti se i jeste uvek kvalitetna. Ja verujem da je ovo po nekom kvalitetu igre, bez obzira što smo mi imali neke svoje padove u vreme dok smo bili nervozni, što je normalno bilo. Mislim da je ova utakmica za rang više od ovoga koji igraju ove dve ekipe, ali valjda će i to nekada da se ispravi. Još dva detalja želim da kažem. Ovo je poruka svima onima koji su u ovom prvenstvu pokrali Radničkim, to je prvo, i ovo je poruka nekim medijima koji su rekli da je rasulo u Radničkom. Ovo pre svega, ja mislim da ako je nešto sigurno, sigurno je pokazalo da rasula u Radničkom nema, niti će, verujem, da ga bude nekada. Kažem, mi jesmo uzdrmani kao ekipa isključivo zbog nekog nedostatka rezultata u poslednja dva kola, gde smo jedan put poraženi pa izgubili dva boda na svom terenu, ali je to, trebalo je smoći snage i vratiti se i svega toga. Nama je samo bilo važno da pobedom i dobrom igrom sa ovakvim timom, napomenuću čim su tu nastupili Spasić i Darko Vasić, da je tu nedostatak nekih iskusnijih igrača, imali smo problema sa kartonima i naravno da je bilo nervoze. U najjačim evropskim ekipama kada promenite 4 ili 5 igrača, to se oseti, a kamoli kod nas ovde. Tako da mi je i zbog toga izuzetno drago što se sve ovo ovako završilo u jednom pravom fudbalskom ambijentu. Dođi Željko. Još jedan detalj sam želeo da kažem, zaboravio sam malo, pri Timok je odličan tim u drugom poluvremenu. Sam Željko Dimitrov je možda mogao da bude najbolji strelac lige danas, ali dobro, sve ćemo zaboravimo s obzirom na to da je ipak na kraju rezultat od 2:0 jeste ubedljiv, ali moglo je da bude mnogo drugačije jer je Timok danas bio onako utiran. Jeste bio i nismo iskoristili te prilike. Psihologija je jedna čudna stvar. Promašiti penal u ranoj fazi utakmice mora da ostavi kako na igrača koji ga promaši, tako i na čitavu ekipu. Jer da je ovde došla neka slabija ekipa, mi se sigurno ne bismo sekirali zbog promašene jedne, dve ili tri prilike, onda bi to krenulo golovima. Međutim, protiv ovakvog Timoka kakav je inače, a i danas kakav je bio, teško je napraviti mnogo šansi, a mi smo ih ipak napravili. I još nešto za kraj, 5 bonus igrača, 5 mladih igrača ste imali danas, Petrović i Mančić, Darko Vasić i Milos Pasić su juče igrali za podmladak, uveli ste u igru i Andriju Apostolovića koji takođe juče igrao za podmladak, dakle ne treba brinuti za sutra. Sigurno ne, uz ovakav rad, uz ovakvo zalaganje, uz ovakav pristup svemu koje oni imaju, svakako Radnički ne treba da brine.